Dobar dan i dobrodošli u kuhinju Trgovinsko-gostiteljske škole Toza Dragović i danas pripremamo za vas jedno interesantno jelo, naravno uz pomoć najboljih kuvara Horeka asocijacije Kragujevac i učenika ove škole. Danas sa mnom u kuhinji su Nenad Stanišić, dobar dan. Dobar dan. I Mihajlo Arsić, učenik druge godine, dobar dan. Nenade, danas spremamo jedno interesantno jelo, da. Jedan, tako reći, specijalitet. Jest. Na jedan poseban način. Da, na poseban način. Skuša u aromatičnom ulju, radi se na niskoj temperaturi, do 60 stepeni, sa povrćem. Napravit ćemo i neke listiće od šargarepe. Da, vidimo, imamo dosta priloga ovdje. Da, da, da. U povrću i sa lukom, tikvicama, prazilukom. I sušenim paradajsom. I koliko će nam vremena trebati da pripremimo ovo jelo? Pa neće, to je brzo jelo, ali je nešto novo, lepo, italijansko. To italijansko nije slučajno, jer nije. Vi nešto kasnije ćemo pričati o tome gdje radite, šta radite, da. Sve. Evo da krenemo mi polako sa pripremom. Koji je prvi korak? Prvi je korak da očistimo mušnu repu. Dobro. Ovo ćemo uzeti limun, možeš ti da izvoli. Da, tu su učenici da nam pomognu, da bude to brže i lakše. Hoćeš ti da mi pomogneš? Može, ja sam već probao par puta da bi sjećao nešto, da seckam na raznorazne načine, na slice, vi to vjerojatno znate šta je, ali ne ide mi baš najbolje, tako da ću, ali ću svakako pokušati. Okej, sad ćemo očistiti šargarepu. Koliko vi dugo već radite u Italiji? Pa ja radim i živim već 23 godine. I tamo radite u restoranu? Da, tamo sam šef italijanske kuhinje. Radim u jednom turističkom naselju zadnjih dve godine. I Kragujevčani sam. I uvek se rado vratim kući. Jer imam i prijatelji, i rodbinu. I tako da... I mi smo tamo iskoristili priliku da, kada ste već ovdje, da eto, gostujete u ovoj emisiji, da. Kao član asocijacije, Horeka asocijacije, tako da eto, možemo da naučimo nešto o pripremanju hrane na italijanski način. Da. Koliko se razlikuju italijanska i srpska kuhinja? Pa mnogo. Italijanska kuhinja je praktična kuhinja. Ta mediteranska kuhinja, danas, na današnje vrijeme, svi imamo malo vremena da se posvetimo tom spremanju hrane. Sama italijanska kuhinja se zasniva na tome da spremite brzo hranu, da sačuvate te namirnice, da je što manje obradite i da dobijete kvalitetan proizvod, kvalitetnu hranu. Tako da naša kuhinja se još zasniva na nekim dugim pečenjima, zastupljena su mnogo mesa, malo jedemo povrća, nešto se zadnjih godina promenilo, počeli smo mi da pratimo tu modu i nadam se da ćemo jednog dana da i mi budemo u vrhu svetske gastronomije, što se kaže. Dobro, u svakom slučaju, je zdravija ova neka kombinacija povrće i riba, da. I što šarenije, to mislim da je interesantnije i bolje. Da, da, jer svi znamo da je mediteranska kuhinja jedna od najpoznatijih kuhinja na svijetu. Ne znam da li ste vidjeli nekad ugojenog Italijana ili... Dobro, možda ima neki, ali... To ima, ali to je ono sad novije generacije. To... Sedenje ispred kompjutera, telefoni, nigdje se ne mrda, ne radi se ništa fizički, pa ne bavi se, da. Šargarepu smo iseckali, koji je sad sljedeći korak? Sad ćemo da stavimo ovaj takozvani kuter robot. Možeš slobodno da mi dodaš malo ulja. Ulje idem, maslinovo pretpostavljam. Da, bacit ćemo i maslinovo i malo ovog našeg sunskosta. Kažemo samo za koliko je osoba ovaj ručak? Ovo možda bude i za tri osobe.
dobro vidim dve ribe, pa sam pretpostavio da će biti za svaku po jednu. Da, ali u Italiji za tri, a ovdje pošto smo mi ješli za dve. Bitke, jel? Da. Da znamo ključ svega toga. Da, stavit ćemo i ovaj osadonu. Ovo je, to je? Ovo je jedan ovaj goma Santano. To je, što bi značilo? To je jedan aditiv koji se dodaje za ovo što ću ja da napravim, te listiće od šargarepe. To je kao neka guma što dodaje, to su alge, biljne alge, koje umjesto da stavite želatin ili druge neke stvari, stavit ćemo ovo. Dobro, može bez toga ili da se nešto drugo stavi, jer ne verujem sada svako ima u kući. Nema, ali može i bez toga da stavite, stavite malo više ulja i to je bitno. I to je to. To je bitno. To ima neki ukus, miris neki. Nema, bez ukusa i bez mirisa od algije, zato meni se dodaje ovo. Sodu bikarbonu. Ili šećer u prahu. Ili šećer u prahu. Stavit ćemo ovdje, stavit ćemo malo vode. I šta se sad dešava sa tim, kakav je to aparat, šta će onda napraviti? Pa ovo je jedan savremeni robot koji on ih kuva i melje i secka. Mada možete i to sa ovim sad što je u modi je, ili sa Nutribule od toga. Dobro, ili setko, nešto opreći da, iz popolnije. Dobro, vidjet ćemo koliko će to da se. Dok to radi, mi ćemo, evo ti možeš da mi pomogneš. Može. Možeš da mi ovako ovo izvojiš. Kako je to sprava? Ovo je sprava za nama u kuhinji, svima pomođu ove sprave. Da bi mi izvadili neki, da bi dobio, vidite kako da dobije ili povrće ili voće. Neki interesantan oblik. Interesantan oblik. Da, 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 da. Evo, možete i vi da probate. Odlično. Evo ja sam ovo pokušao, evo sad može mlađi kolega da pođe proba da se nauči. Sada seckamo? Sada seckamo sušeni paradajz. Sušeni paradajz. To možemo i sami da napravimo, uzmemo paradajz i sečemo ga na pola, stavimo malo soli i stavimo ga da suši sam po sebi. So će sama da mu pomogne da izbaci tu vodu. Poslije toga može, evo ovako, kao kad sušimo ono naši stari, kad su sušili voće, povrće. Ovo se izmiksiralo. Da. To ćemo i poslije. To je na čekanju sad. Da, to je na čekanju, mi ćemo da stavimo ovo, da zagrijemo ulje. Ide i crni luk. Ide i crni luk, ide i paradajz. Paradajz smo rekli da je sušeni. Stavit ćemo ulje. Zašto se pravi ta kombinacija sad maslinovo i suncokretovo ulje? A ne samo jedno, na primjer. Maslinovo ulje je dosta jako. Ja sad ovaj recept, hteo bi da omogućim i našim ljudima da, ako nemaju mogućnosti da kupe maslinovo ulje, mogu da koriste i samo suncokret. Ubacit ćemo ove arome. I to je vrlo bitno za jelo, to mu daje neki specifičan ukus, miris. Treba biti na tihoj vatri. Šta se kod vas u restoranu, recimo u Italiji, šta su specialiteti, šta se najviše naručuje od hrane? Znate šta, Italija je poznata po tim testeninama, pastama i po ribi. Normalno i pice, jer vi kad svako od nas ovdje u Srbiji misle da je italijanska kuhinja pizza i pasta. U stvari to uopšte nije tačno. Jer Italijani spremaju meso i ribu i oni su nekad spremali i iznutrice kao mi. I čak postoji italijanski pat koji se zove čičoli.
Ja sam ih probao i stvarno su dobro kvaliteta. Ali jel imaju duvan čvarke? Ne. To sam htio. Koliko nam sad ti začini provode tu u tom tiganju na... Pa mi sad nemamo vremena, ali bi trebali da provedu nekih sat vremena. Sat vremena? Da. Tako da bi, da bi sve to ulje dobilo ovaj, tu aromu, trebalo bi nekih sat vremena da... da ovaj. A ova riba još uvek ništa sa njom? Ništa, kad sad, ona ćemo, ide u... sad će ona da ide i ovaj, sad ćemo da uzmemo da je... da isfiletiramo. Gledajte, sve zavisi od kako je čovjek fileti. Evo, ja ću da vam pokažem. Ono to je neki prvi način da se te koske eliminišu. To postoji... Evo ovako ću. To možete i kući, jer nemate, možda nemate te pincete kao što su ove. Možda nemate ta sve u kuhinji, ja ću da vam pokažem kako ću. Evo ovako. Ovo je veća pinceta od one za obrve. Da, da. Ribu sečemo na... Sad ću da vam pokažem. Evo ovde, ona nema više ovih koske, samo ovde ima. I onda ćemo da izlučimo ovako. Kao sa pincetom. Ložit ćemo. Ja sad ću da vam pokažem. Sad ću da vam pokažem kad nemate ove pincete, možemo da uradimo ovako. Sečete ovako. U polovinu, na polovinu. Da, na polovinu. Odvojite ovako. Ovde, ta kičma tako zvana. Sklonit ćemo. I jednostavno, sklonit ćemo sve te koske. Da, da. Evo sad... Sad je to sad ćemo na tihoj vatri. Na tihoj, tihoj vatri. Sad ćemo ovaj, ovo da, da sklonimo. I da uzmemo ovu šargarepu. To je ono kad se postavi za... To je platekst, ovaj, on je od azbesta i on ide u, i u rernu. Znači ovo je skroz umiksovano? Da, to je skroz umiksovano, napravili smo jednu kremu. I ovdje smo sačuvali taj ukus šargarepe. Koliko smo tu šargarepe stavili? Dve, tri? Koliko? Tri šargarepe smo stavili. Sad, zašto mi to radimo? Šta će tu da se nije, dešava? Ovo sad ide u, u rernu. I ono treba da se suši. Znači na niskoj temperaturi 60-70 stepeni. Šta će da ispadne od toga? Pa ti listići od šargarepe. I to liči na oblande zbog toga. Da. Znači pravimo listiće od... Od šargarepe da bi nam pomogli i za samu dekoraciju i nešto novo. Dobro, to još nismo videli, svakako će biti interesantno. Da. A nije nešto komplikovano? Ni, ni. Ovo ima da se kupi ovaj... Ima. Ali možete i na onom papiru, onom peku. A, pe za pečenje onaj papir, da, da, tam. Da stavim. Dobro, ja gledam da uprostimo što više, da možemo kod kuće da. To da... Sada to ide u rednu. Sada to ide u rednu. Tako. Malo smo posolili ribu. Da, da, posolili smo. Sad ide luk. Sad idemo luk i onda ćemo da stavimo... Kako smo uradit ćemo da se na neke... Ne, uradit ćemo praktično. Uradit ćemo ovako. Ovo što nam ostane, to možemo i ovde da ubacimo. Da dobije još bolji ukus. Znači i luk se ubacuje sad u... Možemo da ubacimo i luk. Ja
čak i ne vidim, ja mislim da čak i nema vatre. Nema, sad sam zaustavio vatru, sad se ona sama, jer ulje je dostiglo 60-70 temperature post i ovaj, evo samo stavite ovakvu ruku, dugo možete ruku da stavite, to je to. Neće ovako, sad idu te, taj sladoled, od tikvića. Pa, kao slado. Gledaj. Da. Ne smijem ostaviti. I koliko sad to ide na toj vatri, koliko se... Pa, zapeći ćemo ga sa strane, sa jedne i druge. Nije, 5 minuta, tako, stavit ćemo i ovako jedan. Ovo je sušeni paradajz. To je onaj sušeni paradajz. Da. Koliko je ta dekoracija sad bitna, recimo, evo, vi ste u Italiji tamo, koliko se daje na tu dekoraciju? Pa daje se, zato što sami kažemo da prvo jedemo očima, pa onda ovaj, ustima. Samo što nekad nije to, možete da vidite i fenomenalno lepo dekorisano jelo, a da ukus bude loš ili obrnuto. Znači, svi mi kuvari nastojimo da napravimo jelo i za oči i za ovaj... Pretpostavljam da u taj restoran u kome vi radite dolaze i Srbi. Pa, retko, ali dolaze. I šta oni naručuju? Pa, obično nama ovaj, na primjer, našim ljudima se sviđaju i pice. Pasta carbonara, spageti carbonara, lazanje. Dobro, ne naručuju ćevape i pečenje? Ne. Dobro. Mada ima i pečenje, postoji i u Italiji. Jel se okresi? Da. Pa, dobro. Da. Ovako. Bacit ćemo malo maslina. Bolje crne ili zelene masline? Stvar ukus. Meni, na primjer, se sviđa... Grci vole više već crne. Mi više volimo u Srbiji zelene. Meni se više se sviđa crna maslina i zbog ukusa i zbog te boje. Dobro, to je ona u stvari zrelija sama. Da. Ovo već poprima neki miris lepo. Već osjećamo ovo povrće koje se... Da. Koje je u tiganju. Verovatno sad i riba već je poprilično gotova. Da. Sad ćemo da... Znači, sada smo već pri kraju i pripremamo se za serviranje. Da. Ovako, malo pre smo ostalo nam je ovo šarete. Pratio kao što sam i ja pratio. Jes. I... Kako će biti ovo aranžirano? Kako će biti ta šargrepa koja je u tim listićima? Jesi vidio ti to nekad? Jes. Zajedno ćemo... dobro. Druga godina. I kakav si đak? Kako je prošla ova godina? Evo, već smo pri kraju, zbog toga i pitam. Odlično, to je odlično. Kuvari stalno probaju tu hranu kad spremaju. A ja i mojim učenicima u Italiji uvijek kažem da moraju da probaju svaku jelu. Da, jer... Jer da bi dali nekom gostu, da bi poslali to u salu, da bi taj gost probao i da bi... Mi moramo da probamo tu jelu. Da, eventualno ako treba nešto da se doda. Da se doda, evo ja sam sad probao, treba da dodam još malo soli. Jedino tako možete da znate. Jedino tako, mislim, ono, to su prazne priče, kao ja sam to milion puta spremao, pa ovaj, ne moram da probam. Da, uvek može da ispadne drugačije i da, u stvari, pretpostavljam da nikad ne može da identično. Pa zato je sama čar te kuhinje i to kulinarstva je zato što mi imamo svakog dana kad radimo, ovaj, nama je drugačije. Pa dobro, to je valjda interesantno. Pa da. Nije monotono, to je u stvari lepota tog posla, što je dinamičan, što je kreativan. Jer ovaj posao
prevashodno prvo treba raditi iz ljubavi. Zato što mi, kad su sve i praznici i odmori, mi smo ti koji radimo za te ljude koji su na odmori i koji odmaraju. Dobro, jedino onaj što krećeno prase, verovatno ne radite baš iz ljubavi, ali zato vi posle toga... I ako nema te ljubavi, ne možeš da ovaj posao je mnogo... težak posao. Lep, dobro, svakako jeste. Da, dobro, u osnovu kao i svaki posao na neki način je težak. Ali zato kad se gleda sa strane, izgleda lako. Da, da. Oni svi kažu, ovo bi mogu i ja da spremim. Da, o, to obavezno, ta rečenica je obavezna. E sad ovo, to je trenutna inspiracija, kako, gde da, stavljate. Da, da, da. Da, da. Koliko maslina? Sad ću još malo. To pečenje u tom dubokom ulju na niskoj temperaturi. Da. Nismo izgubili ovo, znate kad pržite na štilju ili na tijanju, pa okrenete ribu i ono, ova kožica se zalepi, pa ne možete... I bude kao da. Pileti na belo mesto. I ovo jelo je jelo koje možete da pripremite i dva dana pre, jer ono ne gubi ona na primjer sad ova skuša što više da stoji, to više pre to bolje, jel? To je bolje i prima te aromatične ukuse. I tako ako možemo da izdržimo dva dana da gledamo da ne pojedemo. Da, ali ako imate neke goste, dolazi vam kući, hoćete nešto da spremajte drugačije od mesa, od onda možete da ovo spremite ranije. Pod uslovom da gosti ne banu iznenada. Da, da. E, onda okrenemo telefon, naručimo pizzu. Da. Koje piće ide uz ovaj ručak, uz ovu ribu, uz ovo povrće? Pa, ja bih preporučio neko belo vino ili prosek. Čaša belog vina i kompletan ugođaj. I kompletan ugođaj. Evo sad smo i ove listiće da izvadimo. Znači sad listiće... Da. Da vidimo šta je, kako to uopšte izgleda. To izgleda ovako. Kao kolaž papira. Da. Samo sa nekim rupicama. To je sama dekoracija i isto je ukusno. Dobro, ali jede se svaki? Jede se, da. Šargarepa. Osetite šargarepu. Ako ćemo ovaj da isrkamo. Ja mislim da tu nema boje koje nema. Pa zato je i zato vam pričam, to je dekorativno i dobro i lepo jelo. Koliko bi koštalo ovako jedno jelo, recimo, u restoranu u Italiji sad, da spremili ste ga i stavite, koliko bi koštalo to? Pa negde 30 euro. Ali zato sam ja hteo da pokažem našim ljudima da od jedne pristupačne ideje, pristupačnih proizvoda gde možemo da nađemo i tikvice i luk, šargarepu. Da, to nije zaista skupo. Uopšte nije skupo. Vi možete da pripremite za tri osobe za 1000 dinara ručak koji je ono, vidite samo. Eto, to je, ja mislim, još veći užitak. Da. Spremite ovako jedno jelo, razmišljate, evo sad da
sam negdje u restoranu u Italiji, sad bi dao 60 evra za ovo, a ja sam 1000 dinara i odmah osmeh na lice i odmah vam nekako prija taj ručak. Pa znate kako, naš posao je da od namirnica napravimo jelo i od siromašnih i takozvanih namirnica da napravimo jelo koje je reprezentativno, ukusno, lepo i da ga nam ugostimo da probamo. Stavit ćemo samo još malo, to je za kraj to ulje, tako? To je za kraj. Ja mislim da je ovo fenomenalno. Jeste. Jel bi mogu ti sad ovo da spremiš ponovo? Pa ne bi mogo, ali uz praksu. Ali kad bi pogledali još jedno dva puta, ja mislim da bi zajedno mogli da spremimo ovo. A i sigurno sam da bi naši gledalci također mogli ovo da pripreme, što će, verujem, i uraditi kad odgledaju ovu emisiju, iznenaditi nekog sa ovim lepim jelom. Nenade, ovo zaista sjajno izgleda. Hvala vam puno. Lepo je na oko i, verujem, miris je fenomenalan i probat ćemo naravno posle. Siguran sam da je ukus također odličan. Hvala vam puno što ste danas bili sa nama. Hvala vama što ste me pozvali, hvala asocijaciji, hvala svima. Svakako želim vam puno uspeha u vašem daljem radu. Hvala vam puno. I nadam se da ćemo i ovdje u Kragujevcu probati neka od vaših jela, jer ste sada trenutno ovdje i imate svoj restoran. Pa imam neki takozvani restoran fast food, koji je isto i to je jedna priča. Hteo sam našim ljudima da dočaram i da ih pozovem da probaju jela koje spremam i restoranska jela, a da plate mnogo manje nego u restoranu. Pa to je odlična kombinacija, još u centru grada, u Karađorđevoj ulici, tako da eto, prilike da probamo sve. Neck food, pa dođite svi, probajte i očekujemo vas i to. Hvala vama još jedno. Mihajlo, također hvala na pomoći. Svakako ćemo se vidjeti, ali ćeš ti biti s ove druge strane jednog dana. Može? To je bilo sve što smo vam pripremili za danas. Siguran sam da ćete probati ovo da napravite sami kod kuće, a budite i ponovo sa nama kad budemo pripremali neko drugo jelo. Uvijek imamo neko lepo iznenađenje i neki novi specijalitet. Prijatno i doviđenje. Hvala vam.